Lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja veoma je potresla vest da je Danilo na infektivnoj, jer mu je on, kako je više puta isticao u javnosti, omiljeno kumče. Sa Danilom nisam uspeo da pričam, ali sam se jutros rano čuo s predsjednikom Vučićem da se raspitam za njega. Želim mom kumčetu da se što pre ratosilja tog virusa i ozdravi. Mene je ova vest jako potresla, a naročito činjenica da je na infektivnoj klinici, jer to znači da je ozbiljno. Ali uzdam se u njegovu mladost i u njegovu snagu, kaže šef radikala za Alo. Podsetimo, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je na svom Instagram nalogu objavio da je njegov sin Danilo Vučić zaražen koronavirusom, kao i reči podrške. Kada je sve počelo, moj Danilo mi je rekao da predaja nije opcija. Moj prvenac zaražen je koronavirusom, a klinička slika mu je takva da je primljen u infektivnu kliniku. Sine, pobedit ćeš ti to. Volite tata, svi te volimo, napisao je Vučić na Instagramu. Juče se i Ksenija Vučić, Danilova majka, oglasila, koja je zahvalila svima u svoje i ime svog sina što ih bodre u ovom trenutku.